Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da će biti veoma teško da se dođe do sporazuma o Kosovu i Metohiji, ali da mu je važno da ostane zapisano šta smo mogli da imamo i šta smo prokockali kao bezbroj puta do sada. Vučić je rekao da je sasvim jasno da smo veoma daleko od bilo kakvog sporazuma, ali strašno je važno šta sam govorio i šta ću govoriti, jer će to ući u istoriju, jer će se znati šta smo mogli da imamo i šta smo prokockali kao bezbroj puta do sada, podvukao je Vučić. Aleksandar Vučić je odao priznanje inženjerima i radnicima koji su angažovani na koridoru 10 na jednoj od najtežih deonica. Rekao je da se kreće sa realizacijom novog rešenja za Kosinu koje se obrušavalo u avgustu. Mi Srbi kad krenemo u kampanju protiv nekoga, umjesto da obodrimo i da pohvalimo ljude koji rade najteži posao, 10 dana smo vodili najbrutalniju kampanju protiv svih koji su ikada išta na ovom mjestu radili. Prvo sebi upucamo obe noge i ruke, pa se onda setimo da moramo da nastavimo da radimo. Sad moramo da nastavimo bez tih upucanih ruku i nogu. Ali u svakom slučaju zahvalan sam onima koji su preuzeli odgovornost, jer niko neće sada radi ovdje. Niko neće da preuzme na sebe odgovornost za budućnost. Niko neće da preuzme rizik na sebe. Niko neće ništa da radi, zato što je svima jasno sa čim će se suočiti u domaćoj javnosti. Ja sam zato zahvalan ljudima koji će od sutra sa novim rešenjem da pristupe i da rade, da ruše ovo brdo, da pomere ovu zemlju kompletno na drugu stranu. Oni koji su radili u Grdeličkoj klisuri, rekao je Vučić, ući će u istoriju, jer su prokrčili i napravili najteži autoput kroz Srbiju. A poređenje radi, naveo je da je 30 km puta kroz Grdelicu kao 200 do 250 km kroz Vojvodinu.